Poštovani gledalci, pratimo dešavanja u nama susednim gradovima i opštinama. Ovog jutra saznaćemo kako je proteklo vanredno stanje i kakve se aktivnosti realizuju nakon ukidanja vanrednog stanja i da li će planirane investicije biti realizovane u gradskoj opštini Mladenovac. Gost jutarnjeg programa Vladan Glišić, predsednik gradske opštine Mladenovac. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo za početak razgovora i vas moram da pitam kako je proteklo vanredno stanje kod vas u gradskoj opštini Mladenovac i za početak recite nam koliko je, imate li podatak koliko je do sada bilo pozitivnih u Mladenovcu na virus korona? Da, posle vanrednog stanja sami građani, a i opština Mladenovac, cenjeni zaposleni, polako se vraćamo normalnim životnim aktivnostima. Za vreme vanrednog stanja moram da kažem da je štab za vanredne situacije veoma brzo reagovao. Uspeli smo već u prvoj nedelji da naš mehanizam štaba dobro uradimo i da obezbedimo svu neophodnu zdravstvenu opremu koja je bila potrebna za prvo naše građane, zatim za javna preduzeća, za sve ustanove. Moram da kažem da, eto, kao komandant štaba, da smo uspeli, zahvaljujući merama Vlade Republike Srbije, kriznog štaba republičkog, zatim gradskog štaba za vanredne situacije, sprovodeći i poštujući te mere, uspeli smo da spasimo živote u našoj opštini. Mogu odgovorno da kažem da je epidemiološka situacija trenutno u opštini Mladenovac stabilna. Javljaju se ljudi u našoj COVID ambulanti. Od početka vanrednog stanja imamo oko 60 ljudi koji su bili pozitivni. Virus postoji u cirkulaciji, ali je blaže karaktera, znači ljudi su ili pozitivni, ali bez kliničkih simptoma. Mislim da je za sada kontrolisana situacija. Naravno, apelujem da se svi pridržavamo mera koje su još na snazi. Moram da kažem da smo uspeli da sačuvamo sve aktiviste, sve ljude koji su bili u okviru štaba za vanredne situacije, a to je radnici policijske stanice Mladenovac, radnici doma zdravlja, radnici bolnice, radnici gerontoloških centara, radnici instituta Selters, zatim veliki broj radnika opštinske uprave, radnika javnih preduzeća i blizu 200 volontera koji su za vreme vanrednog stanja pomagali našim građanima. Iz tog sistema niko nije bio pozitivan na COVID-19, što znači da smo uspeli da zaštitimo sistem i da na pravi način odgovorimo izazovu, a to je da za vreme vanrednog stanja pomognemo našim sugrađanima. Evo, mogu da kažem da smo za vreme vanrednog stanja imali preko 10.000 poziva u call centru. Osnovali smo pozivni call centar, zatim distributivni centar za deljenje namirnica i zahvaljujući prvo velikom entuzijazmu svih učesnika u toj humanitarnoj akciji, uspeli smo da podelimo iz našeg budžeta nekih 7.000 paketa. Kriterijumi su bili stariji preko 65 godina, penzioneri, zatim sve kategorije socijalne zaštite, samohrani roditelji. Takođe, uspeli smo da za vreme vanrednog stanja dođemo i do naših penzionera i da, zahvaljujući podršci grada Beograda, 8.700 penzionera smo obišli i dali smo pakete za one penzionere koji imaju primanja ispod 30.000 dinara. Takođe, call center je primio preko 2.000 poziva, a naši volonteri su izašli na teren i imali poručbine za kupovinu hrane i odnošenje lekove za 2000 naših sugrađana. Eto, mogu da kažem da svi članovi štaba su dobro sarađivali, da smo napravili jedan mehanizam da mislim da za neko buduće vreme da imamo puno sada iskustva i da ćemo se pripremiti još bolje. Evo, nakon vanrednog stanja polako se život vraća u normalu, koliko je to zapravo i moguće, tako pretpostavljam da je situacija kod vas u gradskoj opštini Mladenovac. Mnoge lokalne samouprave se suočavaju sa smanjenim budžetskim sredstvima. Kakva je situacija kod vas u Mladenovcu? Pretpostavljam i planirano je da se ove godine dosta uradi i na infrastrukturi i na investicijama. Kako ste izašli iz vanrednog stanja? Pa evo, i naša budžetska sredstva će biti smanjena. Sada da ne govorimo o ciframa, ali cifra je velika, uspeli smo da to amortizujemo. Ono što je bio naš zadatak, a to je da prvo
javna preduzeća, sve ustanove, znači da grad ponovo funkcioniše, da obezbedimo normalno funkcionisanje svih aktivnosti u gradu i da nastavimo da radimo. Zahvaljujući, kažem opet, gradu Beogradu, sve investicije grada Beograda će biti nastavljene, a neke se i završavaju. Evo, mogu da kažem da smo uspeli da posle velike borbe i velikog rada završimo obilaznicu Braće Badžak. Ona će uskoro biti otvorena. Takođe mogu da najavim jednu veliku investiciju grada Beograda, koja je obećavana prethodnih možda 30 godina, a to je postrojenje za preradu otpadnih voda u mesnoj zajednici Međulužje. To je spas za preko 5000 domaćinstava, moći će da odrade kanalizacionu mrežu sa izgradnjom postrojenja, krenuće se u prvoj fazi izgradnje i 7 km nove kanalizacione mreže. Opština Mladenovac je izdala građevinsku dozvolu i, eto, kažem, posle toliko decenija očekujemo da već sledeće nedelje krenu radovi. Evo, iskoristim samo priliku da kažem da to nije sve. Nastavljamo sve projekte koje smo planirali iz našeg budžeta. Naravno, za neke nećemo imati dovoljno novca, ali ćemo započeti i radit ćemo ih fazno. Eto, želeo bih to da kažem svim gledaocima i iz opštine Mladenovac, da sve ono što smo planirali ćemo krenuti da radimo. Ja se nadam da će u toku godine priliv budžetskih sredstava biti veći. Optimisti smo zato što smo domaćinski radili i mislim da ćemo većinu projekata završiti do kraja godine. Samo ću se nakratko vratiti na period vanrednog stanja i kada je i međugradski i prigradski saobraćaj bio i obustavljen i polako je se uvodio. Kako ste zapravo funkcionisali vi u Mladenovcu? Dosta radnika iz Mladenovca putuje za Beograd, dosta zdravstvenih radnika. Da li je se sad autobuski saobraćaj vratio u one normalne tokove od pre vanrednog stanja? Pa, postepeno se vraća. Znate, tada je bio organizovan prevoz za zdravstvene radnike. Svaka nedelja vanrednog stanja je imala neki pomak u organizaciji kada su u pitanju radnici preduzeća, javnih ustanova beogradskih, ali u prvim danima smo obezbedili prevoz za sve zdravstvene radnike. Opština Mladenovac je pritekla prva dva dana vanrednog stanja, organizovali smo prevoz za zdravstvene radnike i lekare ka kliničkim centrima i svim zdravstvenim ustanovama u Beogradu. Evo, to mogu da kažem da je bila saradnja, bukvalno smo u trenutku svi odreagovali, dogovorili i obezbedili prevoz. Bilo je problema, znači, na lokalnom nivou, zato što opštinski štabovi imali smo nadležnost da organizujemo prevoz zdravstvenih radnika u okviru naše opštine. Taj neki organizovani prevoz ka Beogradu je bio pod rukovodstvom gradskog štaba. Ali kako je vreme odmicalo, to je postajalo sve bolje i mislim da se odreagovalo u pravom smeru i u pravom trenutku. Sada se vraćamo u normalu, vraćamo se, znači, svim životnim aktivnostima, naše autobusko prevozni klasta funkcioniše, znači, vraća se u normalu, prevoz je redovan, normalan, ka Beogradu se odvijaju svi polasci predviđeni, ka drugim gradovima takođe, za sada nemamo nikakvih problema. Evo, rekli ste da ćete neke projekte fazno raditi, a da li se ovih dana radi u gradskoj opštini Mladenovac u mesnim zajednicama i šta se radi? Pa, evo, pri kraju jedan veliki projekat obnove 7 mesnih zajednica. Ja mislim da ćemo do 1. juna svih 7 mesnih zajednica završiti. Želimo da to u isto vreme otvorimo, da to bude ravnomerno, da sve mesne zajednice koje smo počeli, da to su objekti mesnih zajednica, završimo. Takođe, sada trenutno se rade dva velika projekta asfaltiranja, vrednost je 100 miliona dinara, nekih 50 novih ulica, po dva programa se radi. Trenutno smo završili dve ulice u mesnoj zajednici Vlaška, sada se radi u mesnoj zajednici Dubona. Takođe, iz drugog programa radimo ulice u mesnoj zajednici Velika Ivanča i mogu da kažem da bukvalno nastavili smo radove i uspevamo da, eto, odradimo dva asfaltna puta dnevno. Nastavit ćemo dalje. Mislim, za ovaj period od kada smo na vlasti u opštini Mladenovac, Srpska napredna stranka sa svojim koalicijanim partnerima, odradili smo 329,3 km asfaltiranih nekategorisanih puteva.
Mislim da je to velika cifra, nastavljamo i dalje da radimo. Kao što sam rekao, u planu je sad još 50 ulica da uradimo u veoma kratkom roku. Osim toga, naše javno-komunalno preduzeće nastavlja po svom programu da radi. Trenutno radimo jedan program sanacije zemljanih puteva, onih atarskih za njive, kako bi naši poljoprivrednici mogli da bezbedno i brže i kvalitetnije dođu do svojih njiva. Također radimo i program sanacije nekategorisanih puteva kamenom. Radimo sve te projekte, naravno uvek je potrebno više, uvek je potrebno raditi još puteva, ali mislim da smo za ove 4 godine odradili dosta, nastavljamo i dalje i uradili smo dosta projekata, dosta planova. Hoćete da izdvojite sad šta je onako najznačajnije u ove protekle 4 godine urađeno u gradskoj opštini Mladenovac? Da, evo, kada su u pitanju sportski objekti i objekti za omladinu, znači uradili smo, renovirali, izgradili 8 objekata. To su u pitanju novi sportski tereni i sanacije fiskulturnih i sportskih sala. Zatim, kada je u pitanju obrazovanje, renovirali smo i izgradili 12 objekata osnovnih, srednjih, škole i vrtića. Zatim, obnovili smo i izgradili 3 ustanove kulture, zatim 3 ustanove zdravstva. Uradili smo 16 km nove kanalizacione mreže, 20 km nove vodovodne mreže, 30 km novog dalekovoda Mladenovac-Sopot, preko 300 km nove gasifikacione mreže ravnomerno u svim našim selima i, kao što sam rekao, 329,3 km novih asfaltiranih puteva. Eto, to je nešto što smo uradili za ove 4 godine, još dosta malih projekata koji su za naše sugrađane veliki. Evo, reći ću samo da smo odradili dosta projekata kada su u pitanju pešačke staze, pogotovo ulazak u Mladenovac. Već smo raspisali javnu nabavku za 2 pešačke staze, a to je u ulici Svetolika Rankovića, to je sam ulazak u opštinu Mladenovac, i u ulici Milutina Milankovića, mesna zajednica selo Mladenovac. Takođe imamo velike projekte kada je u pitanju kapitalne projekte, a to su: završili smo projekat monitoringa i rekonstrukcije celokupnog vodovodnog sistema opštine Mladenovac i nadamo se da ćemo taj veliki projekat dobiti u Kancelariji za ulaganja i da će to krenuti u narednoj godini ili u ovoj krajem godine. Zatim, uradili smo studiju rekonstrukcije celog kanalizacionog sistema, uradili smo projekat postrojenja za preradu vode, uradili smo i krećemo da radimo jedan projekat iz 2009. a to je veliko postrojenje za preradu otpadnih voda na našoj teritoriji, obezbeđena je imovina. To je neka vlast do 2009. radila, a onda je to sve stalo. Mi smo aktivirali taj projekat preko Ministarstva građevinarstva i infrastrukture i to je jedan od najvećih strateških projekata kada je u pitanju opština Mladenovac, jer izgradnjom tog velikog postrojenja moći ćemo da uradimo kanalizacionu mrežu bukvalno iz svake ulice na našoj teritoriji. I kada grad Beograd završi veliki projekat Makiš-Mladenovac, mislim da će grad imati sve neophodne resurse da postane, eto kažem, jedan bezbedan, organizovan, lepo uređen grad. Dom zdravlja? Dom zdravlja završava se rekonstrukcija, završna faza je u pitanju, dosta problema se tu pojavilo kada je u pitanju rekonstrukcija. Neki novi standardi su u zdravstvu, ali uspeli smo, zahvaljujući Kancelariji za ulaganja i njihovom razumevanju, da eto, po tim novim standardima koji su u zdravstvu uredimo. Naravno, ovo vanredno stanje i virus COVID-19 uzrokovao prestanak radova u našem domu zdravlja, jer tu je sada COVID ambulanta, ali radovi su nastavljeni i očekujemo da ćemo veoma brzo završiti obnovu doma zdravlja. Nekako vanredno stanje je usporilo ili prekinulo mnoge projekte i treba se vratiti sada. Da li ono što je možda planirano za ovu godinu neće biti realizovano? Pa, ja sam vam rekao, mi imamo dosta projekata kada je u pitanju vodovod i kanalizacija, krenut ćemo fazno. Znači, evo, već su potpisani ugovori sa našim javnim komunalnim preduzećem za izgradnju kanalizacije u ulici Karađorđeva,
izgradnja biće prve faze, zatim izgradnja ulici školskih sestara, to je kanalizaciona i kišna kanalizacija, i nastavljamo dalje. Imamo dosta projekata za izgradnju vodovodne mreže pod našim mesnim zajednicama. Kako se ovi radovi budu završavali, mi ćemo fazno po mesecima praviti nove ugovore i nastavljati radove. Sa kakvim problemima dolaze kod vas? Pretpostavljam da dolaze građani i evo sad nakon ukidanja vanrednog stanja, sa kakvim problemima sad dolaze kod vas i šta traže od vas da se uredi? Mnogo šta, ipak je tu, čini mi se, ta putna infrastruktura najznačajnija. Tako je, pa mislim da smo navikli naše sugrađane na velike investicije i da uvek mogu da se oslone na podršku opštine i verujte da smo mi ponosni na to kada, rekao sam vam koliko smo samo poziva imali u call centru, 20 volontera se javilo na telefon, bukvalno svakodnevno, i tu smo uspeli da rešavamo probleme. I ono što je važno, da su građani stekli jedno poverenje i sigurnost u nas. Znači, sve informacije koje su se kretale od republičkog i gradskog štaba, naš call centar je prosleđivao građanima. Još nije krenuo prijem građana, ali očekujemo da ćemo već sa popuštenjem mera od 1. juna krenuti sa tim našim projektom. Ono što građane sa trenutno zanima, to su radovi koji se odvijaju u njihovim mesnim zajednicama. Znate, neki ljudi nisu mogli ni sanjati da će dobiti asfalt u svojoj mesnoj zajednici. Uspeli smo da zajedno rešimo imovinu i da, eto, uradimo nešto što je čekano 30 godina, možda i više. Za ove 4 godine, moram da vas pitam, eto, dosta ste uradili, pomenuli ste šta je sve urađeno. Da li je bilo investitora koji su došli kod vas i rekli, ja hoću da izgradim fabriku, da zaposlim ljude? Da li je bilo toga? Naravno, i kakvi su planovi, imate li i ove godine naznaka da će ih biti i dalje? Tako je. Pa, vanredno stanje je prekinulo neke pregovore, mi smo već obezbedili jednu industrijsku zonu, moram da kažem, zahvaljujući gradu Beogradu, gde smo dobili nove nadležnosti, a to je da možemo da imamo komisiju za planove koja će ubrzati izradu planova detaljne regulacije naše opštine. Na prethodnoj skupštini smo već usvojili jedan predlog da pokrenemo izradu plana detaljne regulacije industrijske zone Jug. Znači, ona je već predviđena, samo ovim planom trebamo da razradimo celu industrijsku zonu. Zatim, zahteve naših meštana po selima, pokrenut ćemo plan detaljne regulacije za uređenje seoskih grobelja u mesnoj zajednici Vlaška, Međuluži, Velika Ivanča. Kada je u pitanju dovođenje novih investitora, za sada postoje kontakti. Moram da vam kažem da trenutno za ova 3 meseca naš urbanizam je izdao 18 građevinskih dozvola za 18 hala. Takođe, veoma brzo će se graditi preko 400 stanova na našoj teritoriji. Znači, naš urbanizam je izdao građevinske dozvole za oko 40.000 novih kvadrata koji će se već zidati. Takođe, imamo dosta novih investicija kada je u pitanju trgovina, zatim uređenje samog ulaska u našu opštinu, i moram onako da kažem da će se svi iznenaditi da će u narednih godinu dana opština Mladenovac doživeti jedan investicioni bum kada je u pitanju izgradnja. Očekujemo veoma brzo razgovore sa novim investitorima, pripremili smo industrijske zone, imamo veliku podršku Vlade Republike Srbije i očekujemo da i daćemo sebi zadatak da u naredne 4 godine obezbedimo 1000 novih radnih mesta. Samo tako, kada podignemo lestvicu i kada sami sebi damo malo veće zadatke, uspemo da odradimo velike projekte kao i do sada. Eto, kažem, za sada je to, veliki planovi su pred nama, očekujemo dalje da nastavimo da radimo i, kažem, ulaganje, vreme, investicije, rad, sve će to doneti rezultat, a rezultat će biti bolje uslovi za život naših građana, bolje i kvalitetnije obrazovanje, bolje zdravstvo. Vidite i sami da velika stanogradnja u Mladenovcu, znači, idemo ka tome da grad poraste i da dođe do 100.000 stanovnika. Imate sigurnu informaciju da je pre par dana na vladi donet zaključak o lex specialisu za izgradnju novog autoputa Vožd Karađorđe. Mislim da je to jedna velika budućnost naše opštine i svi se radujemo tome.
Evo kažete izgradnja novih stanova, pomenuli ste malo čas i obrazovanje, moram samo da vas pitam, ulagali ste dosta i u školstvo, u sređivanje školskih objekata, online nastava traje i dalje, pretpostavljam da nema većih problema, tu su srednje škole u Mladenovcu, dakle cilj je da se zadrže mladi, da ostanu, da nastave školovanje u Mladenovcu. Tako je, pa naša srednja tehnička škola beleži dobre rezultate, naša gimnazija je prepoznativa kao jedna uspešna škola za posle dalje obrazovanje mladih ljudi i eto, to je jedan od prioriteta da pomognemo svim obrazovnim ustanovama da imaju što bolji kvalitet nastave, samo ulaganje u mlade, u obrazovanje daće nam bolje rezultate, te kada ti mladi ljudi se vrate u našu opštinu da ćemo imati kvalitetnije, uspešnije ljude i da će nastaviti razvoj naše opštine. I evo, možda za kraj razgovora moram da vas pitam, vezano i za kulturu, brojne manifestacije kulturne se dešavaju tokom leta kod vas u gradskoj opštini Mladenovac u seoskim naseljima. Da li ima nekih odlaganja, da li ima pomeranja, da li ima potpunih, neće ih biti? Pa evo, samo izostavio sam, već 25. maja očekujemo početak radova na rekonstrukciji fiskulturne sale u osnovnoj školi u Kovačevcu, Živomir Savković, kažem, eto, nastavljamo da radimo ulaganje u osnovno obrazovanje. Kada je u pitanju kultura i sport, tu smo zadržali sve manifestacije, samo vidjet ćemo kako organizatori odluče, kakva bude epidemiološka situacija, možda ćemo neke manifestacije preskočiti za ovu godinu, ali sigurno će se dešavati samo u manjem obimu. Sva sredstva za kulturu i sport su opredeljena, naša ustanova kulture će funkcioniše normalno, takođe i sportski centar Mladenovac nastavlja sa radom, očekuju sportiste da uđu u njihove prostorije i kao na početku našeg razgovora smo rekli, polako se vraćamo onim normalnim životnim aktivnostima. Da li ostaje poziv da građani Srbije dođu kod vas u Mladenovac, imate i brojna turistička mesta gde se može odmoriti ovog leta? Tako je, pa evo reći vam jedan podatak da je prethodnog vikenda na Kosmaju bilo preko 12.000 ljudi. Ono što je veliki potencijal, a to je razvoj vikend turizma, seoskog turizma, verskog turizma, pogotovo na Kosmaju. Velike projekte imamo za razvoj Selters banje i velike planove kada je u pitanju povezivanje opštine Mladenovac i grada Beograda, naravno povezivanje i sa svim našim susednim opštinama. Možemo zajedno, kada je u pitanju turizam, mnogo toga da ponudimo. Mislim da će se građani Srbije vraćati svojim korenima, da će želeti da eto svojoj deci i da se malo posvete svih onih naših istorijskih dešavanja, a toga puno ima u našim opštinama i ja mislim da će to u narednim godinama doživjeti veliku ekspanziju. Da li mogli više za ove 4 godine? Pa uvijek možemo više, ali kada zateknete puno problema, onda prvi zadatak je da funkcionišete i da eto grad bude organizovan, bezbedan, a onda krenete da radite. Dosta iskustva, dosta energije smo potrošili za neke izazove. Mislim da smo spremni za naredne 4 godine, vidite i sami iz mog izlaganja da imamo puno projekata. Mnogo toga ja još nisam želeo da kažem, da to bude ekskluziva kada budemo radili, ali radujemo se budućem periodu. Očekujemo i dalje veliku podršku Vlade Republike Srbije, grada Beograda, velika saradnja, veliki radovi. Samo tako možemo dovesti da grad bude jedno mesto gde će ljudi biti zadovoljni. Trudimo se da eto, sve one prednosti koje su nekada bile vratimo u naš grad i da građani, kažem, budu sigurni u svoju budućnost.